Počinjemo sa radovima kod Shakire i Matore. Sad ćemo vidimo da li se ekipa otreznila, da li mogu da rade. Besim je došao, tu je i Ljalji. Opa, svi su tu. Gde si Johnny? Jeste spremni, momci, da radite? Kao puška. A? Jeste se otreznili? Let's go. Gile, ti? Let's go. A odakle ta maca? To je sinoć, mene i Juku pratio kad ti Juka išli da pije neko. A di si naš? Ja Juka tamo kod njega. Ona je došla kod mas pratio. E, ali, viš kako dobro mas, kao pušta ne, znaš, ovdje ima. Ali mora da je pazite, brate, od Baneta. Neće, Banet, ona bije Banet. Ali hoće na pticu da ide ova mačka. Dobro. Gde nam je Melit? Ne mogu. Nije došao? Pa da. Mora da se komira si. Ja. Pa prebacio, bre, brate. I kako ste došli, ne znam. Pa došli smo kombijem, kako? Pa da, je li bilo neke krivine po putu? Pa bilo je krivina, bilo. Za malo da ispravi Melit krivinu. A, ja znamo, da. Pa da. Sam onda uzvoja da vozim i krenuo i onda se vratili nazad. Jer javio nam ovaj Mateja. Javi mi da kucajima dve patrole, onda sam se vratio nazad, bili tu još jedno sat i po, pio vodu i onda krenuo nazad. Pio sam sok. Ja nisam mogao, ja sam radio čistoću, ja bi ti došao kesta desetka, ja ne pijem sok, mogu da vozim, je li tako? Šefe, šta radimo danas? Jel imaš spisak, da vidimo šta treba sve, ajde. Ne, danas nisam spisao. Šta? Ništa nisam upisao. Kako nisi, ne vodeš, što lažeš? Šefe, alo bre. Pa ne, čekaj, jel si ovaj dan pitao šta treba za ponedeljak da radimo? Tako je. Kod tebe u kombi, jesi uzeo da spisao? E, ali ja sam uzeo papir i bacio sam. Bacio? Da, znači treba da uzmeš papir. Evo ga mi niti. Slušaj, papir treba da uzmeš da odneseš. Što si bacio? Što bacio? Evo ga, driver. Što mi bacio da si na broju? Jesmo, svi smo na broju. Velite, brate. Ja stavim papir kod tebe. Ti mene slušaš, ja tebe slušam. Je, stavim papir kod tebe i ti baciš papir. Ajde. Tvoja kancelara nije u moj kombi. A rekao si da... Tvoja kancelara nije u moj kombi. Papir možda uzmeš, brate. Ušto volim ovako tenziju od... Nema 20 kila papir, nego ima... Pošto ne znam da čitaš, baciš. Sine, hoće ti kažem šta je on radio. On je ljubomor što si ti šef, on je to bacio, a pre toga obriso bulju. Obriso bulju. Ako si ti šef, jel tvoju knjigu mora da nosiš? Mor, građevinski dnevnik. Tako je. Ćao, doviđenja. Sve sam bacio. Kakav je on šef nosi list? Jedan. Gde je sveska? Nema. Sve bio... Gde je spisak? Šta je Melitu treba da se kupi danas? Šta meni? Vesma si. Da vidim da li zapamti, ajde. Idi, gledaj kombi, tamo ti je jebote, ajde. Nemoj da baciš nešto što je pisao. Pošto ne znam da čitaš, ne znaš da vidiš. Čekaj da se jedno dovežem. Juče su bili u lajvu, Gile i Besin. I ne može Gile da kaže da je on lopov i lažan. Pa ne ide, mi koliko god smo drugari prijatelji da se šalimo da vama, tako ne može. Pa šta mu je ukrao? Ništa. Ne znam, on došao jučera. Nijako se zajebavamo, da sam ja ukrao, on je ukrao, Bjelić ukrao. Ti si lopov, ti si lažan, kaže. Rekao sam malo, bez kamere, to više ne budete se ponoviti. Ne, on je Lejla, kaže Lejla. On je čitao komentare samo, nije on. Lejla, a on je Čamuga. Ne, ja sam ušao u live i oni su pisali komentare, a on je rekao, ja to nisam rekao. Da. On je čitao komentare. Kaže. Melite? Pa gledao sam, kaže Besim lopov, a nisam to rekao, nisam. Ne. On čitao. On prvo kaže, bio premošte, prvo kaže, pa posle ne, nisam. Da, nije. Znam da čita komentare. A ne možeš, Kani, sad šta? A nije juče bio pijan, bre. Ako je on pijan, šta treba da mi kaže, Besim jedi govno u sred life-a da me gleda pesmik, ali tako? Ja nisam rekao jedi govno. Ne, ali kažem ti. Ali možda ne, slušaj, ti ne možeš ovde dva petka. Nikada ne mogu da kažem. Ti ne možeš meni da kaže da sam ja lopov i tebe ne treba da zanima tebe da li moj kombi, da sam ja prodao kombi. Stane dok ja pričam. Da li moje BMW, da sam ja prodao, to tebe ne treba da... Ti gledaj tvoje posla. Ti si pogrešio, ti si rekao, imam auto. E, u stvari ja sam ga prodao. I ljudi ga ljajaro. Ja sam ga prodao. Imaš i prodao. Prodao sam ga. To je moj auto. I tebe to ne treba da zanimaš. Ti čitaj komentar. Ti ne znaš da čitaš. Ko prvo, treba da odvojiš 100 dinara da kupiš sesku, gledaj.
Jel piše tu sve šta treba? Da. E. Ajde lepo da pročitaš. Znaš što da čitaš? Zavole me. Da te pitam samo nešto. Gile, da li si nešto jeo? Ja? Da, danas. Juče. A danas? Danas ne. Ti? Nisu. Niste jeli ništa? Pa dobro, nećete imati šta povećati onda. Da, pivo, pivo. Imamo one se neće od jutra. Jesi se otreznio, Melit? Jesu. Vidim da si ko, ko nov. A? Melite, što si vozio kao... kao... ko Schumacher? Ovako, bum, bum, osam. Sve kije osam. Daj Boga, da osam. Znaš kako je osam? Sve je osam. Osam vice každe. Oj, gledi, bozi. A da ovo je put, je. Vuče, vuče kombi. Servo volan. Se opustio, znaš, za volan, ono, istripo od ima servo, kada ono, krenemo, ono, ruke klizaju, volan stavi na mesto, ja, znaš, malo jače i on čak, ono, po zemlji, ono, da se niko pored puta. Pa dobro, da mu citiraš malo trap. Mogu neće čovjek da pije, a on pijanio svih nas. Ti si mogo da izgineš, brate, na motoru i sad odjednom... Pa, to mi u prvom... To smo točkom zakačili i šoder 10 puta. Realno. Hoćemo da se pokrenemo, da idemo polako, a? Evo, ja sam spremio rukavice. Sad kad idemo, kupimo šta nam treba, kupimo maske za... Imaš papagaje. Kao te, ona stvarno kao... A, mačka. I ovaj gdje ulazimo. A šta će maska ti pomogne? Pa malo, koliko to... Ne. Na deće, bre, besme još, gdje će da ti pomogu? Ima sve ovo, ti zađu čibulje okolice. Gdje, ti to popade? Tebi trebaju beš i gipsane table, koliko gipsane, se ja sećam, pošto ovaj šep... Tri gipsane prave, fug masiva, miga i spuna 5 kg. Zbog toga, veli mi, djeci moje, u djeci... A što me nema, od jutru, znači, od jutru kaže, šep nema smizak, šep nema ništa. Od jutru, znam zašto. Gledaj, znači, ne, nismo ti kao, moramo, znači, slušaj, mi, ako ti mene dobiješ, ja tebe, ne idemo na klanje, da, ne idemo, da, to je ono, nego se ljutim, nego ja se ljutim, ti ne znaš se da će ništa ovde, a kažeš lopo, lopo, razumeš, ko ja sada dođem u Burundi, tamo je da kažem gile lopo, a ja ne znam šta si radi, gde si radi, je li tako? Ne, ne sam te rekao, da kaže lopo, ja sam te rekao, jeste, jeste, da. Siropom, ne znam. Mi ovdje mi se zajebavamo, šta? Gile, gde mi idemo sad? Idemo da kupimo materijale sad. Evo, krenemo da kupimo materijale, sve ono treba. Kod babe, kod Šakira, sve ima na spisak. Evo. A koji ćemo boj? A crne. Da. Crne su im ploče, jesu. Jel imate crno možda? Nemo. Vodo bojam. A sivu? Pa uzmi neku drugu. Nema crna. Jel ima špiga, ne? Špiga za... špiga nije, vrta. Nema. Trebi nam tri gipsane table. Vodo okolje. Evo mi čokolada, brate. A to ću biti. Svega, Bane. Bane! Uda da beži Kjer, šefe. To će Bane. Ne mogu da Kjer i sve stvari. Ti si šef za sve. Za sve. Pazi na radnike, alo. Da. Milit! On će da uzme na 2-3 komada ove. A šta će? A ako ti treba na Kjer pištenje, a? Pa uzmi, ajde. Bata, jel vam treba ove? Da, ja znam, treba će. Ja da seće tablo za 5 cm. Da ću ovo. Znači, ova je obična razlika u ceni duplo. Duplo. 1600 dinara jedna tabla. Da, da, pa da. Da, prodajim se kod nas kao vodootporne, a nisu vodootporne. To je laž, da je vlago otporne. Evo koliko kilo švigli. Da, da. Pa nema ništa da je. Na to za kameru samo ne možete. Da. Hajde. E, ništa, snimili smo ove table, ajde vratimo da stoniramo račun za kameru. Da, da, da. Da, vrati. Idemo u kući svi, ajde. Melit ludak. Pa kako da radi bez mirgle, bre?
Kako da nemate šmigla u lika firma, brate? Vi radite, smijete se, zajebavate se. Pa šta ćemo? Jel imate možda jedan metar da nam poklonite šmigla? Nema, pa kaže da mi poklonite. Nema, pa da ima javića. Da. Dajmo polako. Ima nas kuk oči. A Bane, gdje Bane? Bane tu kod doge da li ima nekako. Gdje Bane? Evo ga ovdje. Tu je. Ima. Sad ima da nas sela, vidite. Vidiš da čisti, vrati. Vidjela, vidjela. Vidjela, vidjela ona ovolike kobi da kaže dobar dan. Ili doviđenja. Evo. Shakira! Došli smo! Dobar dan! Da baci džubu. Čisti, ja? Sad uzem alat kad treba da vadim stvari sad. Pa da, ne treba ti alat uopšte. Melicu treba samo neko da pomogne da ubaci jednu tablu. Ja sam ostavio rukavice, brat. Ajde vidimo da li je nešto Shakira očistila. Ne! Pun govna. Kako govna? Eti. Ajde, brate, gdje je bote. Ko posljed da se jeli sve, brate. Evo, snimi, brate. Si vidio šta je unutra, brate? Ima voda, brate. Kako ne kveri, brate. Šta da radim, ne sam. Tebi, majko, treba tu jedan zid da se digne od četiri metra između tebe i njih. Kad, brate, kad? Nikada. Da, da, Bog. Ja imam loš želudac. Ne može, brate, da crti, brate, ti da ona nije. Brate, vidi. Hoće diš da vidiš što ima tamo u WC-u? Ne, ne, ne. Znaš kako su prali govna, sve onako ko pasu što je napoje. Popod, vidi, vidi. Pa ja tu, kako mori... Ajde, ti nisi gadnje, vajte. Idi s njimi, da vide publika. Nemoj, brate. Da vidi publika, da im dočaraš to. Ako ne prikla. U WC-u ili u kući? U WC-u, bre. Vidi teba, bre, voda, bre. Idim dočaraj to, objasni šta je šta. Šta je pasu, šta je kamenadža. Baram da su učistili, brate, nego ono, valjda su se ustrali u sredinu negdje pa uzeli srevo. Sve raširili kao pasolj buranija, ne znam što. Dobro, a, Jalje, si jeo ti buraniju, jeli, Jalje? Sad mi se vrti u glavu, znaš što? Ko? Pa meni se vrti u glavu. Umreš. Beži me, da. Zašto? Sad će se kira skuva jednu kafu. Ne, to ima posla. Ako piješ, ti pijem ja. Može. A u Shakira da kuva. U Shakira? Ne. A nije, brate, pije. Čekamo Shakiru da dođe da vidimo šta smemo da izbacujemo. Treba nju izbaciti. Znaš šta? Koji timo unutra, bo desno, ne može da radi. Kako da ne bude vole sam? To smrdi sve tu. Ne može da te. Gdje, bre, si vidio onaj slučaj kako izgleda, bre? Pa moj onaj šta planinac to mi dao zeka ima. Znaš ti koje kućice ima? Čiste, one kućice. Tačno maske. Moja žena uzme sve ovo pere. Tačno maske da se donose. Šta treba? Maske. Treba maska s onom. Gdje da nađemo to? Ono to znaš? Majke me, brate, daj se ono.
Pa ono sudove sad kad radimo one čebe, tu će bude govna. Nego gde otišla ova Shakira da baci smeće? Otišla da baca đubre. A gde, gde otišla? Da, đubra kopatira. Kopatila govna, si vidio? Nora kopatira ka ti, ima da baci. Ima boranja, grašak, pasulj, kečap, majonez, sve tu. Ne, tirta da baci đubre da uzmi... Đubre da ne osi kući, da, ne, da uzmi zvari, da uzmi. Ne, i ti šta za đubre, brate? A, ja za desa, majke, uveruj mi, brate. Brate, ima dosta koji nemaju, brate. Šta? Koji nemaju kuće, nemaju... O da, majke. Bog je do vode pa, i lita šampon, 200 dinara ukupaj desu svaki dan, tako? Pa da, vajmo. A ti kako možeš? Kako možeš ti da opereš, ručno opereš? Vidi, a ja kažem, evo kupatina. Pa, brate, deta, kup, vidite, ja ne branim voda, brate, pa nije žena kako treba, što da radim ja, brate, evo, ne da znam, ja sam bolja se oči da umre. Vodi računa šta priči ga Shakira. Shakirko, a ne može kupatilo da čistiš, a? Puno gomlja. Bezi, bre, vidim ti kao haki od njih, beđinja. Ajmo da radimo, ljudi. Ajmo, Gile. Došla Shakira. A ne idu kupati, vidiš? Pa zna da je tamo atomska bomba. Brate, ovo zapara smrdi iz gore. Hu, brate. Ja vidiš, brate. Ajde, sebe, sebe. Ode na puti! Kik na pomoć. Dekere! Ja tebe. Neboj, neboj, to najrže sam se. Neboj, brate. Neboj, neboj, brate. Neboj. Evo, skacio. A šta je kujtimo? Spava. Budi ga. Ha? Budi ga. Čuva. Čuva, ajde. Moram da radimo ovo. Šefe, budi ga ti. To plaši kad ga vidiš. Kuj ti mi smetaš nam tu? Dobro jutro. Hoće da mi okričimo ovo, da se sredimo ili nećeš? Kako ho, pa potom ne tajem. Pa se tako rećeš, što kažem. A? Znači, dogovorili smo se da uzmeš da izbaciš stvari, ništa nisi izbacila. Ovo moram da izbacim. Daj spavim. Daj napolje. Pa što nisi izbacila negde napolje? Shakira. Mora sve da se baca napolje. A gde da bacimo, preko puta? Baci. Ja, mate, se sve. Jedna, znam. Lepo tebe. Ima ti 12 godina, ona ima 15. Da, pomognite mami. Da, ja, vidiš. Pa tu ne treba cev da stavi. Pa, odmah ide dim tu. Ne treba neko cev. Sve dim unutra. Pa, ti vidiš, ka, vidiš kako oni lože vatro. Na dobre, drvo dobre. Ne znam, brate, ne znam, ne znam. Ali ovako da mi se okrećio 5 godina. Ovo, a kad se kako godine. Je bilo, brate... Ponem ti se, ovo, brate, od 1991. kad sam se ja rodio. Ovo da si vidio, ja crno, plafon crn, crn. Što je crno? A nisi vidio? Ma praši drugicu, kad smo bili, nije bilo toliko. I on kaže, sine, može da se kreći. Nije znao da je crno i kad je došao, Mora da to sve već. Brate, meni mi muka, majke. Puneti se životom. Mene želu dat, brate. A? Je usta ovaj, brate? Ili će tu da leži, brate? Konsumirani! A? Ajde, brate, idemo unutra i izbacujemo stvari, brate. Ja ga nisam vidio da je prošao. Može jedan da bude ovde? Može, može ja ću ovde. Ajde. Brate, ali ja ne znam šta da bacamo, šta da ne bacamo. Pa možda nam pomogu i ono. Da nam kažeš što da bacam, što da ne bacam. Dobro jutro. Si dobro, šta ti je? Muka mi. Hm?
Nemo pa nisam otišao. Ovo su vlasta. Si bolesan, a? Nisam, samo muka mi. Sam nisam, ne, salame nešto sam ne bo toga sad. Pa nošu nam! Noćina. Trebao si da popriš jogurt iza sedića. Ovo je noćina, pa Ajde, kaži barem Shakiri, brate, ovo mi babi što je, gde su spavali. Ovo ćemo ništa, evo kabastu vidite, brate. No ne, pa normalno, brate. Barem gde su spavali, ovo neki zbacu napravno, onda ćemo mi sve što je kabastu sve da izbacimo. Ej, zove Shakiru. Pa da mi bacaš tako! Shakira! Ajde, stavimo sve na sve. Brate, lepo sam je rekao da dolazimo u ponedeljak, da krećimo, da raščisti, ona natrpala još više stvari, brate. Hvala, brate. Ako neće da je krećemo, neka kaže, brate. Ne, bez veze, brate, da... Shakira, hoćeš da ti mi pomognemo da okrećimo ono? Je li, Shakira? O, stavi kupatelj, neće kupatelj da ti radim, sigurno. To nema, nema šanse da ti radim. Pa znaj, da? Ne, i unutra, zvak pitanje, još malo, samo ako mi dolazi, neće da radim ništa. Ođe aj, malo, gde ste spavali, Shakira, valite to mi da počnemo kabasti stvari da izbacujemo. Gde ste spavali to mesto, brate, vidite, ako hoćete da radimo nešto. Malo, da se ne dolazi, malo, ljubite, brate. Ok. Evo, patike gore, noževe, plastike. Neka torba. I ona viš kao parče cigle, što je ono belo tamo? Viš one kamenje, vidi one kamenje. I onda bude besim, nije postavio lepo. Nema veze. Ja mislim da ona ne želi da mi okračava. Ne znam. Brate, ja posteljine da mu skidam ne mogu. Ja moje posteljine u kući ne... Koju posteljinu? Ti ovo zoveš posteljinu? A mislim posteljinu. Ne znam, gled tamo šta je natrpala stvari, šta je ono tamo? Meni muka, majke. To mi može biti u svijetu. Bravo, zoveš mi hitna kola, odmah. Hitna pomoć. Da ti kažem, brate, mi nešto uvrti nisam ovo. Gle, ovo izbacuje napolje ovo... Šta radite, bre, ljudi? Jedna izbacuje, druga unese opet unutra. Nemo da gaziš na tu dasku, vidi trula je, a unutra rupa, tamo da nabiješ nogu u govna, brate. Pad do kolena. Melit, pošto vidiš Shakira, oće neće da stvari izbacuje napolje, da li može preko one tamo boje, ne znam ko ono boje, siva, bela, krem, šta je ono, crno? Bela. E, da mi uzmemo onu kantu, brate, za fasadu i da prekrećemo preko toga, jel može to? To mislim da može, ali moraš ovu podlogu da staviš. Moram podlogu prvo da stavim. Sad, znači, podlogu, i do 100 minuta, 20 minuta, tamo će neko da ide po kantu. Ja ću da idem. I po valje. A si poneo podlogu? Uvijek, kom bi? Ona kanta, tu je. Da, napaska i ono i... Evo vidim ovaj kako kuša. Kujti me, ako ti je teško, sine, da iznesete sve, barem u sredinu, znaš, sve ostavite u sredini, da, u sobi u sredini, da bi mogli mi samo da. A ubre, kuj ti me, bre, sine, šta je ovo, bre, brate moj, ovako, bre, sine? Jel špored ovde ložeš, sine? A u, brate moj, mili. Jeste, sine, ali stavi baran čunke. Gledaj šta si uradio unutra, sve crno, beli zidovi se. Ne kažem, bre, da spavate napolje, nego kako su uspeli zidovi da budu ovako crni, kuj ti me, brate? Pa vam kupio Besimov špored. E, oj, oj drugi. Ne oj, znam koji to, brate moj. Ne kad smo imali. Dobro, kujte, ajde samo to izbacujte, brate, da bi mogli mi onda kovo da rešavamo, da krećemo i to da ti sredimo, brate moj. Šta ćeš ti meni da radiš ovdje? Pa da nalepim na prvo nove zide. Cele ploče. Čekaj. I da vidim šta mi ostaje. Znači, ovdje će celu tablu zalepiš. Evo da smo navlačili sve i svašta. Ovo
nikom. A reci mi što treba da rušiš za vrata. Moram 10 cm da skinem, 10 i 12. Znači prvo će polepiš table pa ćemo onda posle sečeva to. Biće prašine tu i vidjet ćemo da samo lupanjem da skinem to, čekit ćemo. Pa možeš. Prođe. To je šuplja cigla, mislim da može. Može, šuplja cigla, neće posečenju mrzati zapraša. Ona ide, ti. A buta ti se, da? On to kje, da? A? Samo. Katastrofa, majko. Ne? Gore nego prošli put kad smo bili. Aha. Katastrofa, brate, ne. Ne znam što. Vala. Da to ja sam bolestna, brate. Kako, kuj ti mu ne smeta to tvom sinu? A? Kako, kuj ti mu to ne smeta? Pa smeta, gdje da ide? Gdje da ide? Pa sve smo im sredili, bilo čisto. Ona kreća, trakira, baci stvari, trakira ovako, tako. Kad smo bili zadnji put, ne zadnji put, ali kad se sjećam sve, zidovi su bili bele, brate, u fulu sve. Gdje? Ali kod kutima kad su sredili, kevo. To je bilo, znači, nema reći. Kad? Sada, brate... Katastrofa. Kada nije krećeno jedno 20 godina. Mi ćemo da uđemo da im okrećimo, čisto da bude čisto, da mi popravljamo nešto, da sad lickamo. Oni će opet to da naprave. Neka. Da im okrećimo da bude čisto. Neka pravi biće, nemoj da pomogniš. Ne, ma nećemo mi ni da... Mi, ona je mene pitala više puta, tražila mi kantu pomogu iz Perzije. Da, krećemo. Da, krećemo. Nema. Evo, mi ćemo sad uzmemo onu boju za fasade što ide... Da im premažemo preko zida, pa kad deca ispali, ona može uzme krpu i da pere. Da. Pa to je to. Da. Hvala mu. Bezi! Pa šta da radim? Šta da radim? Bog da su deca s kojima... A vala bilja, ona nije žena kako treba, brate. Da ostani po noć. Uči da sediš? Da neću. Neću uživati. Kako ti da dođe... Dođe? Dođi, ba ne. Kako ti da dođe dule? Doći. Ti nedostaje dule, a? A? Ja volim kao moje ti. Volim. Ajde, ja sam s ove sobe kućao. Sa kućama sam ovo sam živio što se ne razvoju. Neće me, ej! Ide gove, ovo je Nikola Tesla. Jede kablove. A šta ti? No. Ajde. Bude izdati neki pasov, brate. No. A? Ajde. Tako si čisti, brate. A? Kuj to? Uđi, ne, ovo smo očistili da bi krenuli ovdje prvo. Stop, ne, sam čašem. E, besi me, daj prvo da krenemo do one prostorije. Ajde, ne, god dođe, brate. Ajde, dokle. A ona je veća, ima više posla. Čekaj da pumpam, ne. E, Šakira, vidi koliko stvari ima. To neka haljina crvena, a? Zaštita haljina. Treba. Za svadbu? Da. A za čiju svadbu? Kad se ženiš jedan put kujte. Gdje kala majica najbolje? Šta sad tako ime, hajde. E, može da suđe da se radi, a? Ne, a ne može s ove strane još, što su, brate, nisu tu sklonili. A? Kujto, rekao sam da si ne mora sve da radimo, gledaj. E to. Kupimo ovde na sredinu, je, znaš? Da. E sad isto. Au, brate, no. Ma neka ona posle to čisti, brate. Mi ćemo roknemo podlugu i da prekričemo i čao. Ta isto, baci ga gore, ovo isto gore. Samo da imamo prostora, mi ovo roknećemo. To, brate. Brate, katastrofa, brate. Ajde vamo, pomognite da skupe ovo, u sredinu. Ja može, Besimče? Može, mora. Rokaj, brate moj, to. Ili za kumicu, ili za nikoga.
Rokamo podlogu preko ovog crnog, sine, i belo, i to je to, brate. Ko, znaš kako ima da izgleda ovo? Pa, brate, bit će bolje nego što je bilo. Ne možemo mi ovo sad, brate, da picikanimo, brate. Ovo je džabe, sine, deci će opet uništiti. Dobro, da ti kada opet lepo održava, brate. Ne znam, Shakira, kuća koja je stara pola godine, ko izgleda kod je stara 30. Beži, beži, deco, beži. Ajmo napolje, ajmo napolje, napolje. Nema vazduha, bre, ovde, jel? Crni, ti u čoška se ne provališ da si tu ili nisi. I, ej, da nema belo majicu u crno. Da, da se ne vidi. Se ne vidi. Pa strava, da se vidi. Ne mogu i da se smijem. Šefe, šta imaš da kaješ, šefe? Nemam već, katastrof. Nemam reć, zato nemam. Ali moram da radimo, moram da pomogu. Ne da reći. Čitamo i kažu, a u. E, ovdje kolica džubra. Znaš koliko džubri ispod ovog kreveta što sam vadio sad? Gledaj. Evo te, govna. Vidi govna, evo govna, sina mi, eto. Od mačke govna. Plaše, spoga. Evo i tu isto. Ja. A dobro, mačka mora da kinje negdje. O, dobar dan. Šta je ovo? Gde je gazda Naser? Evo, evo, evo. Čekaj, ja moram da izađem. Ja moram da izađem napred. Nemoj, doći ovo. O, hvala, evo te, nema ni godinu dana, evo. Koliko, pola godine, koliko ima? Evo, evo je godinu dana, evo. Bešte, deco, bešte napolje, ajde. Ja čekam, i sad kad brunemo, dva vajska, pape, papa. Ma daber, izrokama prekrećim u belo i čao, brate. Ne, nemo belo, nemo. Daj neko, plavo, nemo. Mislim, nemo belo, opet imaš problema. Pa neću ja da imam problema, sine, ona je meni tražila da je dan kanto, mi smo došli da okrećemo i to je to, brate. Dobar, više, sad okrećim, to ja više ne ulazim. Ne, dobro, imaš jednu kanto od 25 litra i neka boja, ona plava i meša to. Već ti mi on će da keće. Uzet ćemo za fasadu. Da, da. Ovu da. Belu boju, onu masnu. Da. To ćemo da roknemo. Ma ne, ali je. E, ova ne može da pokrije, brate. Ne može, ovo plano, evo te, ovo naša bruka, brate. Ovo je pala bomba, evo. Nema vazduha unutra, ne znam kako spavaju, brate. Pa, mora da stvara toko ujutru, evo te, stvara na prozir. Ne znam, ne znam. Ljudi dolazi, svaki dan nam pomože, daju, ne... Ne, da pije to, ali mora da drži, si stoče da drži. Ja slučajno sam prošao da idem do cigare. E si vidio besimo kombi, ja? No, besim navikao tako. Besim on navikao i da mu je padao i bombe, pet puta on će da uđe u sobu. Dok mu bio muž, živo, on je uvek je izdržio čisto. Ne, dobro, majke. Bo, da, da. Ovo su vi kupili, ja? Ne, to je ono zelo. A, ne, dobro, tvakam. Ne, dobro. Viš, kako su vi radili, tako ovo su. Majke, tvakamo čak. Ne, dobro je. Majke, lepo, čisto. Vidi kako miriši. Dobre. Majke, tvakamo čak. Viš, vidi kada je kreće ono, ono vi kad se vi krećeli. Da, viš. Viš tako lepo. Ne, dobro, majke. Viš, počete, gledaj. Ma? Šta je? To je dobro. U nas je soba, majko, vamo. Šta se dešava kod tebe? Majka drži dobro, majka drži dobro. To se od ovog gornje pače, stavite mi. Ja slučim da prošao ovdje kada... Znači, lepo je čučom ovo. Treba mi je. Da. A reci mi, koliko treba da se seče ovdje? To je to? To je to, da. Čim će seći? Malo iz lupu će čekati. Šupljeci. A, oni treba... Negde baš srčko. Treba i ovdje raš. Možda u dnu nisam sigurno, vidjet će. Pa ja treba hilti da donesemo. Pa je ovo ti li? Pa ja slučim šta ima iz i čekić u pucama. Šupljaci. Rokaj. Ima ovde vlaga, kaže. Pa znam da ima vlaga, mi smo došli da završimo WC, brate. Ja, dobro, dobro. Da, da. Da, kako ima da, tu možete, uzdrav? Možete. Hvala, Marko. Hvala. Ne, obećali dobro, smo WC da ćemo da završimo. Lepo držiš. Lepo. Majke, brate.
Kuvaš kafu? Meli pije kafu, a? Ština se kafu. Pa, ne se zabuči majka, neću. Pa, pi, brate, ima to što, evo. Hvala, hvala. Gotovi tamo. Šta je gotovo? Završi je podlog, a? Sada su sušili 15 minuta, 20 i onda rokamo dva ovađa. Ja mislim da ona podloga ne podmaže ništa, ali ajde. A? Naš koliko džubre. Pa, kulica! Naš koliko džubre. Pa, znači puniš, evo, vidi. Šakira gura sa metom. Jesi vidio kako ona čisti? Jesi vidio nekad takve čišće? No? Leti džubre. Pa, kja je vrela, brate? Ja mislim ovu podlugu što smo prskali da je džabe, lajte. Druže, ja znam kako ide. Mora da se šmigla, da se pregletuje, da se znaš ono. A šta da gletujemo kad će naprave haos, bre? Neće. E, ona se zna bak od babe, vidiš, kad je čista soli, gledaj. E, to je domaćica, vidi. Zumiraj, zumiraj. Gledaj, vidi kako je čisto. To se zna. I zamisli nađe baku, zumiraj. Evo gledaj. Tako je radio Bečin, tako stoji pola godine. Baka mu čas. Baba je legenda. A vidi mu hemija, bro. Da. Vidi gore. Ovo da meni je to, ovaj, kafe dale, prsko, dule, on ima da stoji dok ona živa. Ali gledaj, ti si krivi. Ti si starija čeka. A ti možeš voliš računa. I ti možeš, da kažeš majko, ne varam. Nema majka, mora on. Pa treba ona. Vama ne ide. Lupa je, mislim. Džabe. Jedino da je ljušiš, bro. Da nam izađe druga koža. Evo, sviđa i sviđa. Da se pokisne. Pa nisam zvali tamo gde ste bili u bazen. Da, u bazen da ste ubacili. O, ljušiš mi je vašu, onemamo. To je zove. Ajpo se prošli. Samo Beće nisam vidio. Nisam vidio. Ja mislim, Emi bio to nama. Bilo neki malo djete, da li je... Ne, zato što ja sam... Nije mi im bio stalo. Nije, a? To pre i danas bilo. Juče. Lepo je. Nego ja sam radio čistoću. I ti si radio Naser isto. Ja sam radio. Ali bilo dosta... Znaš da plivaš? Ne, imate dan, besti mi, nemoj zabavaš. Ne znam, okuće svoj globu. Pa tako. Ne znam. Norče. A, stavite ga besti. Uli sedi, evo ti tolice. Sedite, Pirke, radio sam svuda. Jedino sam pio kafu kod nje ne. I kod moje sestre kod Čazina. Da predvojimo po pola par miliona igra. I pao! Daj nešto da mešamo, neko drvo, nešto malo da ga... Zato što ima lak gore, mora da ga mešam. Bilo kako drvo, brat. Da ne gurnem mikser, mikser je prlja sad. Ima li tu neko drvo? Neka motka. Motor, jel ti on treba ti nekaj? Motor. Kakav motor? Dule što je kupio. A? Dule što je kupio, rekao. A pumpa ova naša? Da, bre. Če, ima neka tanka, jel? Evo ti ga, sam čekaj. Dinko je. Neće pustati tamo. Neće pustati. Staj, ej. Meše, bre, ej. Pa, kako god okrećemo, neće da bude lepo motor, ne? Moramo dve ruke, a treću bi prčka ja neki tonel da ubacimo. Čekaj, ovako. Ostane belo, ima sve dobro. Ma, ako ostaje belo za 15? A šta ja da radim, brate? Neki tonel ćemo da ubacimo. Kad? Čekaj da ga izmešam. Hodnik, ješi. Ha? Tu samo otvori to vrat, ej. Vrat, ovo steta. Ja su vadili džubre, mislim će. Ja su vadili, yes. Evo. Vidiš ove fleke, pa mogli malo da ribaju ovo, vidiš ovo, ovo je... Zubre, brate, ovo je... Neće ti tvoj posao ni ako hoće da ribaju nek ribaju. Nećemo sad, vas da i mi da ribamo ovo govno, gledaj, sušimo se, gotovo. Hoćemo to da vadimo? Ne, brate. E onda, kajde i kreće. Ti razbiti. Biće. Pa ne, pa polu disperzija ne bi pomoglo, nema šanse. Ja, znaš šta nam treba, čete neka. Za čoško? Da, da. Gdje mogu da radim čoško? Pa i gledaj u kombi da nema. Evo napolju. Napolju. Šakira. Napolju. A izvedi djecu napolje, brate. Nije mjesto ovde da okrećimo to. Napolje.
Jel pokriva? Pokriva. Mora se napisne malo. Daj šef da ti pomogu. Ne treba. Ja? Ne treba. Čovje. Idi nađi četku za ćoškove da se mašu. Otišao je vidio. A moramo te ruke, znaš da te? Dve ruke moram. E, možete jedno. Kako da pomerimo malo ova stvari na tom? Gile! Šta ti smetaju stvari, brate? Viš koliko držko 3 metra? Pa skini držku, brate. Leže se me boli. A ne, stavi sam šao. Šta ti je? Čekaj, brate, šta? Probati se, ček. Ajde, da guramo malo to. Možeš ti. Rokaj tamo i cepaj. Čoško, ja? Da, nađi neku gajbu za ovo gore. Čekaj, mogu da stižem? Pa, bolje nađi neku gajbu. Ma, gajbu. Kako spavaš kujtim u ovakvom haosu, brate? Ne jebi. Radiš toliko da ne možeš jednu kantu da kupiš da okrećeš ovo. A tamo ispred prodavnice cuclaš pivo, brate. Kako ti nije žao dece, brate? Žao mi je, kad uđe duže. Idi tamo, svači vamo, idi vamo, svače. Pa znam, ali smanji cuclu, brate, ostavi cigare, brate. Radi nešto, brate. Na svaki dan do odvoješ po 500 dinara, mesečno imaš 10.000. Do odvoješ po 500 dinara. Kako si izračunao 10.000? Pa kažem sad, lupam sad, nisam ja računao, brate, ali kažem. To je 15.000. Gledaj. Haos je katastrofa pratko ovo. Ja se trudim da je jedna kanta završio, ali je haos. Sačuvaj Bože, crno, ovo je masna ona, pasadna, morali smo stojilo, ako ovo polikovao ne bi nam završio petan. A viš tako kako je počelo da miriš? Pa da, bolje, da to bude kako treba zvuk, djece, ne više. Oni su spali, vidio su da spali djece. Mora me klapnuti. Pa mora, znam. I ga besi me, što je napravio masku. Da, pa nije krio, brate. Ovako mi riste na moj zvoj, brate. Ako patio smo, pomognem merit. Stavim tamo, pošto tamo... Kako ide tamo? Evo, počeli smo da krećemo. Je usto domaći? Jeste ustano da pije kafu. A što je tamo? Jel ima dovoljno tamo? Ima, ja mi gledam stavio bombiju. Još jedna cela ostala. Nego koje uzimo nebo za vrata? Za koje vrata? Za ova. Kažu da su 80, a vrata su u stvari 86, samo su krila 80. Teži da bane tamo, uplaši na kopacu. Pa si ti izmerio vrata? Rekli su da su 80, ja sam ih izmerio, vrata su 86, znači što 86? To je... Šta sad? O ništa, proširit ću još par centimetara na ovom stranu. Dva sreće, pa je ova šuplja cigla puta ravna. Znači moraš i ovu i ovu stranu sada šta imaš? Ja sam već stavio gips, da ne bi sad lomio gips ovde za 6 centimetara. Malo ću ovu stranu lomio. Pa si ti izmerio vrata? Sad jesu. Ali kod besima kad su merili, ne znam ko je merio, rekli su da su 80. Ja sam ih pitao štok, kažu, da bre štok, kaže 80.
Ljudi ne znaju razliku između štoka i kriva, to je... Ne znam, ja sam mislio da si ti izmerio. Ne, nisam ja merio, oni su mi dali meru. Ja vidim da si počeo da lepiš table, pa... Zato što sam mislio da 80 i onda sam za svaki slučaj da premerim, da vidim koliko je... 86 i štoka. Ne domaćin, puši sine. Ljugicu pije kafu, a? Ajde, hvala. Ko sam broću sve dobro. Kad imam u stovniku. Ajmo ga sinče, ajmo mi naše galatine. Či zove pa si sve? Pa da. Sad samo čoškovi, ja ću to čoškovi da. Čoškovi, ja ću plafon. Znaš, ja ću čoškovi, ti ćeš plafon i tepe. Ja ću to manje da ide boja, ne vredi. Pa mnogo prljavo, vredi. Viš ti, ovdje. I to još pritiskam valjati, znaš. To manje boja ide. Kreni i valjak ovako, ko što nisi mučio. Pa zna, bre, brate. A što ne odvrneš to, skinem? Neću, brate, imam štrat, imam štrat. Pa šta ti problem da skineš štrat? Pa neću, brate. I da uzmeš neku manju motku. Evo ide. Da li i čosove moraš? Da. Da. Ne da uribaš, samo da krećeš. Ne da uribam, pa ne bi ni uribao, evo ti mac. Ko hoćeš uribaj? Ne. Ne, ne. Če ti kaže hvala. Hvala, majko. Viš ti ove zidove, čime su oni ovo grebali, bre? Ne znam. Sa nož, ko znam, brate, sa zubom, brate. I ti kažeš da uzmemo isponu da rokamo ovde, ko je ispon? Pa ne, ko je da ispravim zidove malo više. Pa šta da ispraviš, besime? To ne može, brate. Za tri dana do to. Neko komuva, kumaraca, šta je ovo? A jaka je ova boja? Daj, daj ti dam. Jale, brate mi je. Jale, prsko, gde radimo, šta radimo mi, brate. Moje da ga potapam dobro, znaš? Da zadim drugu ruku, prizvede vama. A plafon kakav je. Plafon se sve goši. Ajde vidi baš da će da pokrije, brate, to. Hoće. Hoće će im pokrije. Ne znam, baš je, brate, masno. Evo, stavi tako crno-belo, alo. Ej! Crno-belo stavi, znaš, pola sobe, pola crno. Pokrivam, pokrivam, ću ti dobro. Ima podloga, tako? A na plafone si stavljao podlogu? Jesam. Svuda sam stavljao. Da, da, svuda. Ne boj. Čao, to idi. To moraš ti ljavi sa šetkom. Hoću, hoću ja. Evo, došao šef u kontrolu rada. Šef mora da gleda ove. Šta je da ti ne uklapa blice? Ne možeš da razlikujem tebi i zid. Može da mene pera. Mi stoji za ovom pacu. Ja drugačije sad? Sutra da te kupim masku. Ne, ne treba. Ja sad... Ne treba masku, mi izlazimo danas iz ove prostorije. Ovo daj Bože. Super. Ovde kad bih hteo sve da uradiš da bude kako treba, bili bi 10 dana. 10 dana. Ovako, sine, prekrećim, idemo dalje. Treba ovaj laminja da se baca, pošto je stara 20 godine. Vidiš? Kako bre 20 godina, šta lupeteš, majke ti? Pa zajebao se. Ovo je 15 mjeseci sad, nema veze. Da se vadi, lajsne, vi sve počupali. Nema. Daj, Shakira, bre. Shakira, Shakira! I onda... Sve, brate, mi. Ajde. Ай, сади! Уйди! Куда ты бабушка?
Što ne uzmeš kilti? Pa ne imamo kilti. Pa te noga tamo u lokalu. Nismo, nismo. Što ne odeš kilti, uzmeš i kod čovek, bad nego se mučiš tako. Idem pa vi. Ja razumem, brate, sve, ali ovako, lakom da postaje crn, zidovi crni. Ja sam, brate, nemoj se ljučiš kutio, ali samo kod tebe vidio, sina mi, Boga mi. Evo, kada bi sad razliku, uđi kod besma, gledaj razlika kakva je. To će sine da bude za 10 dana, opet će biti isti kurac. Sine, treba da paziš, brate, da se desi. A stani, a šta je problem da ste ovo radili? A ne, špoje su imao napolje, stani. On je zbog onog šporeta, a ovaj valja. Ovo je onaj, kad se ima taj sve... E, kažu zbog šporeta. Evo sad ima drugi šporet i da vidimo sine dođi za 10 dana. Dođi, ima i patike sine i patike svašta bacite, ja to znam. Ne za 10 dana, za drugi, za 2 dana dođi. Sine, ja znam. Ali ja pričam, brate, što jeste, ne pričam šta nije, brate, razumem. Ja kajem šta jeste, zbog šporeta, onaj se napolje mi šta je šporet, evo toga šta. Dobar, jel možeš ove stvari da bi pomeriš, pa? Sad ideš ovo sram da završi s lopom. Vidim se mi jednu ruku. Ovo je to na katastrofa. Brate, ovo. Jel provališ ti ovaj zidov? Gledaj, postao žut. Viš da je žut? Nije bio. Pa dobro, da dobijem žutu boju, ej se. Znam, ali još jednu ruku i to je to. Reci mi, možeš ti slapom da pođeš? Ovo mi je ne mogu da. Kad završiš da mi daš da. Moram, da. A šta ne možeš sa tom? Nisko mi. A gdje je ona tvoja suza? A, u Hacijendi, rekao sam ja ili... Zovi Gileta, otišao tamo da uzme kilti. Nek ti potera to. Otvori prostor lepo. Ova prostorija je koliko toliko i čista za razliku od ove. Kako je bilo sviče? Da, gdje je čista? Kako je bilo sviče? Gdje si me? Nemoj se zajebavaš, brate. Ajde, ja moram da požurim za iznadu u napolje malo. Ovo žuto postaje, bot. Pa ja kažem. Ali ima boje da pređemo još jednu vidu. Od pirka ću uzbiti. Jel ima kod pirke? Ima, ima dosta. Pa da ne pada sve. Pa gledam da ti ne ispravljam nameštaj. Ne vede ga se. Da ne pereš na kira poče. Pa stani! Zabavljamo. Stani. On kuj te ma boli uvoz, znaš? A? Njega boli uvoz za sve. Kako je? Pa on. Pa šta, naviko čovjek? Evo, deca tamo pored septičke jame ti se kupaju. Da se kupaju, šta nam radi? Pa normalno da se kupaju tu. Uvijek pored toplina je. Tako je. Pa dobro, pored jame tu malo ko bazne se, znaš. Kad nestane vodu, samo onu šatu. Uzimo i vodu. Da, da. Nemo, et. Nemo gdje da se ne javne. Se mučim čovjek, sve vreme. Evo, besim završao. Evo, on je završio, pa uzmi njega onda ovo. Da. Nego... Helči. Ne. Aj, moram na vazduh, malo moga. Tebi ostao samo plafona. Pa da. I onda cepamo drugu ruku da. I to je to. Tamo ovo će da stegne, malo. Što je najgore, što je najgore već osušilo, znaš. A gledaj, njemu je smešno, brate. Gledaj, ja kreću, on dođe i ima nogu me cima. Tipe, njega on beži. Ne, tebi zabavno, igramo. Pa evo, moj brate. Brat ima rati za kilo nafte. Ja se svakaj sam sve brate. Evo, Kurtin je legendan. Pa kako nije? Kurtin! He, Kurtin! Ljadi, evo. Pređi ovo ovde, vidiš. Koje? Ovo ovde, vidiš to tu. Uči, stani. I ovde preskočio. Preveći ti ne. Imaš valjak, da čuješ ovde. Ma jo, bre, lakše mi s ovim. Dobre, ovo akrilna boja, viš kako pokriva, kakav je plafon.
Znači dobro je svakim častom za tu akru. I od drugačije ne može, ono bi otišlo te kante da smo stavili. A ti kako moj sam! Moramo dve ruke. Da bi bilo kako treba, mora dve ruke se pleću. Meli, ti ide Gile. Da li možeš da pogodiš šta donosi? Vakiju, vjerovatno ovaj. Šafir. Da nije ovo veliko vakiju. Kakav car, evo. Evo teško, a? Tako nije. A šta će nam to? Treba lipti. Pa nećemo da rušimo ploču, brate. Evo te, vidite, imam zeda za? Mali, oka čistim. Oka časti? Da, oka časti, oka. Kako mi daje da ga vidim, da nisi tamo? Te pate snega kako gleda. Pa dobro, ja znam zbog čega, neće da dam. Da kažem u kameru, neće. Ja opet trudno budem. Ima nešto drugo, to ne veze. Ja hoću. Ali ja ne bih uradio to nikad. Nikad ne bih uradio nikom. Neću da pričam o kameru. Čovjek gleda, brate, što je bio jučer. Doka, doga se kada rošao. Brata su 79, znači vrata. A komplet štok je 86. E to je ono što sam im rekao, još kažu, da, dobro, merio sam. I pitao sam opet, jesi merio štok od kraja do kraja, gornji deo, da, dobro, šta si merio, čime si merio? Prstim onako. Evo, Miloše. Miloš povezao struje, ode profi. Prvo što je napravio priču da je on tamo vezao onaj kupus 80% kablova su mrtvi. To je sve bilo posečeno gore u Kostanu. I je pravio dramu kovara, kao ja mogu to da povežem. Ako se sećaš one salata ko što je bilo? Pa gde, nisam ja, gde se sećao? 80% bilo mrtvih kablova, tu ne, ono, posečeni gore. Po vrhu on je tu kao visi, znaš kao on tamo što povezuje. Pola osigurača nije u funkciji. Lažno stavljeno. Nabodeni kablići koji nemaju nikakvu funkciju, spuštaš, dižiš. Kako nema, bre? A peta osigurača u funkciji, ostalo je sve lažno. Pa što je stavljao osigurača ovo? Da bi ispalo da je on velemajstor, da je tu bila salata kablova, onako splet, koji su mrtvi kablovi bio. To je sve gore bilo posečeno. Ali svuda ima struje? Na gdje ih. Ima po ovim novim utičnicama što je sprovedeno, po stariju nema ništa. Nema nigdje? Nije, pa šta, sve su obučeni novi kablovi, to je ona salata što je bila, ne znam zašto su bili ni kablovi, ali da u funkciji nisu pola. Ako sećaš, ovdje je visilo, ono sve i svašta bilo. To je stare kutije. Išao. 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10 osigurača, ovo je beskorisno uglavaš. Nema nikakvu funkciju. Nego to malo kad ispadne vele majstva. Jel imaš svuda struju? Ma ima, ali nema u domu. A one stare utičnice? Sve kuće ima struju. Znači svuda ima struju? Da. A šta ovo je Melit, Kenja? Ima, ali znaš kako ima? Kroz nove kablove. Ja znam te ima. Ima kroz nove kablove, nema kroz stare. To što je visilo, onako da što je on pričao, kao ja sam to razmrsio. Šta si razmrsio stari kablovi, sve novo si vuk. A one stare samo spakovo, lažno kao da su zvuci. I što da li izmide nov kablo? Nema veze sa starim. Provu koje tamo zovu drugu prostoriju. Evo zovu ovde i štek lampa, znači kana. Vidite da kako štek lampa. Sve to. Kako će sad ovo da rešiš? Pa što ti štećo brusili smo, ono treću prašinčinu. Svojim ako rušim, baš će mi te ozit. Prsko, što se tiče krećenja, brat. Druga ruka. Bolje ne može. Vidiš da je slav žuto, brate. Ne može, brate, majke neće. Ja, vidiš. Sve popunim, sve lepo. Vidiš, vraćam valjak, sve. Ali međutim, džabe, takav je zicam. Gdje bolje? Ma ima da izbije opet, bre. Pa da, bre, to za dva sata opet žuto sve. Ali nije crno. Gore što uće Baranco dubino i šupu gore. Pirke, kako ide kod tebe? Pa isto, brate, i vremno. Opet će li dvije žuto. Ovo je katastrofa.
više ne mogu da veđem. I ja idem drugu ruku, ali sa čujem Bože. Ovo je najgore prostor, ja ovo u životu nisam vidio. Bio sam po kućama, ali ovo sa čujem Bože. Ovo će opet izbija. Drugu ruku ono izbija žuto. Sluši se vidiš. A bilo je crno, garavo, geparna lokomotiva. Nema više ovo. Besime, kazao se jas, nema više ovo. Če li pitamo gazdu da li je zadovoljan? Gazda, jesi zadovoljan? Ako nisam. Jesam. Veliko što nemamo više ove matke. Imaš tamo kad si jednu pola kante, vidjet ćeš. Gde stoji lepa ko? Da, da, kante na kante. Gde ima pola kante, donesi belu polipolor, pa će sredi s polipolor ovdje. Pa manda da trošim tu. Ne vredi kad nemam. Pa nemam moć. Može besime preko ove masne, gdje je to? Može, može. Može. Da palimo me ćeš da uzmem, a? I donesi mi imaš samo onaj teleskop. Od džogera. Od džogera, da onaj džogera. Jeste uspjeli da izlomite? Šta kaješ, Meli? Možda ću gore još jednu cigu da ti ima. Gora? Da, da. Ček, nema se. Sad nije. 98 na 21. Šta se deša s onim kantama što ti dono jelje? Ne valje, pokvarila se. Usmrdala se. Ovo je dosta obesimo malo. Pa će imati da pređeš? Pa da, neću da imam da plakam. Ja ovo ću da imam. Dođi Šakira da vidiš gotova ti soba. Evo druga ruka, ne može bolje, brate. Evo sad Šakira da vidi kako kumo krećio. Ne, gdje je Šakira? Da. A? Nije bolje. Ne može bolje, pošto ste ustrali zidove, sve je kaos, katastrofe, ali uradili ste zidove kao da živjeti ovdje 199 godine. Vidiš na šta izgleda štok sad? Ovo nemoj da očistiš. Ovo će 6 mjeseci da bude crn štok. To znači kao da je od oraha crno lako, naš dobar. Mama, hvala, mamu, kako? A, mamu! Kako? Ko? Ito. Kad? Sljedeće godine? Aha. Pa to, možda. Možda za 3 godine ili možda nikad. Ću pomoći. Nije? To valjda kao za suši će bude lepša. Pa evo, gledaj ovdje gdje sam ja okrijeći što je bilo. Se dovoljno. Katastrofa, bro. Ali dobro, kako je bilo? Malo bolje, čekaj da pomoći. Jesi zadovoljna gazdarica? Gdje si u kombi? Gdje si prešao? Što te kaže? Ne, mam dvoje kauče, sve po kvaroj. Evo, da, malo pre mi kaže, brate, kaže prsku za neke kauče. Nemamo. Ja što sam imao, ja sam ti dao. Nemam. To što si dobila, trebala si da čuvaš. Nemam, ja sam stvarno nemam kauče. Ako neki bude bio, ako neko bude doneo, ja ću ti donesem. A za sad, nemam. Sve je novo bilo to, mislim novo, ponovno, ali bilo lepo, čuvano. Da si čuvao, da si prala, da si čistila, da znaš. Evo vi ste kenjali, kakjali po njima, gazili. Ajde, u lajvu ćemo, vidimo, kad lajvamo, kada nekog zamolimo, ako ima slučajno stari kauč ili nešto da donira. Kad budemo u lajvu, jel se ne ljutiš te? Šta? Kad budemo u lajvu, svi nas iz produkcije, pa da, ako ima neko od pratioca da... Evo, ako neko ima krevet koji hoće Šakiri da da, neka donese, kod nas mi ćemo Šakiri da donese. Može, može. Stani, stani, polako. Uj, sokole! Ajmo, već šao. E, ali ne, brate, stani, stani, ubaci gore, ubaci gore, ubaci gore. Kako on misli da ubaci gore? Dođe nešto, dođe vam. Lepo. Evo ovdje kaka, gdje su kakili. Vidio, i šta, opet tu da ubaci tako. Ako neće da ribaju, nemoj. Hoće da ribaš ovo, brate. Pa ajde onda kada ribaj, nemoj opet da smrti cijela kuća, brate. A neće da... Nemoj da zatvaraš prozor, taj, molim te, brate. Pojim sam ovo, pa ako moj da stajem, da ne zgubi djeca, brate. Pa što zgubi, bude da kući, ne mogu ni da otvorim, ni da zatvorim. Ti bi hladno, brate, ubaci sad krevet ovako na govno. Evo ti govno ovdje, sine, gledaj ovo, da sve govno smrde, ljudi te, brate.
Da se čudiš, jeba, da vidiš. Kuj ti me, Boga mi, ti, gde si me ne lažem, brate, ozbiljno znači. Pa zna, brate, nisam već orao. Nego je pravo, brate, čovjek, kad nešto navikneš, naviku si, brate. Ma šta naviku, bre, idi, džoger, sine, krpu, džoger. Dobro, krpu, sine, mokru i tere, deca ne krpu. Ajde, uzmi krpu i oribe, to ajde, vraćamo namještaj, mi završavamo. Brate, moj mili, on bi to vratio sad, vole ga, ugo, brate, govno je, pišare, što bi to... Jebra, stavi na čiliju mok, prelazi ono na govno, brate. Nisi znao sad da izgovoriš lepo, ježa uzi od trnje ubaci u ulicu, on opet, što opet ima da uđe u trnje, pa što naviku. Ali bolje kad kaže govno. Ma nije to govno. Čekaj, Pirke, da tu nije. Pirke, svaka čast. Pa šta ću, brate, znam, mutao sam se ovog šmnaga za to godinu. Jede, a kad ću? A ođa kad ću? Sutra ćemo da kupimo. Idemo, elemente da mu ja uzimam, da mu iskopam u rupu, palim špored, ne dimi! Dere, a sad kao fora radi šporeta. Ne možeš špored da dobiješ samo više. Više vam gdje ga zabije, ovdje. Pa dobro. Tu ćemo da mu uzimamo. Ovdje? Pa tu u čošak, ima rupa. Ma da mu ne smete ovdje još pored, brate. O, ne budemo tamo. Kuj ti me, gdje oni oče, brate, ti zida i baš... Kuj ti me? Pa ne mogu gdje oni oče, kad je greda tu. To se moram da sećem gredu. Mislim, mogu ja, bolj, šta i sećem gredu, nije problem, meni nikakav problem. Slušaj ti, brate, gdje oni kažu ti roka i čao. Daj tu kartu sa mrežom ovdje. Ovdje da stavim. Znači, hoćeš tamo? Hoćeš tamo za ođak, jel? Tamo. Gde mora ođak? Ovoj. Tu hoćeš ođak, a ne ovdje, a? Ja tu ako stavim u veranu, kako ću poslije? Ne, ne, Sekire, ne smeta ođak. Tu ćemo. Pa te? Može tu. A kad te? Dva. Hoćeš da čistiš ona, brate? Kuj to? Ajde da ti dam jedan predlog. Gledaj, gledaj sunđer, uzi kantu jednu veliku vode. Uzi sunđer i to riba je, brate, nemoj da ostavimo opet krevete na ono govno. Gledaj koliko ona velika i gledaj koji biciklu vozi, a mjesto da pomogne tati da riba tamo. Dita, uvijek pomogne. Ride, majstore. E, ne nešto, ali ti si pravi domaćin, bro. Svaka čas. Baba je domaćin. Mislim, ti si domaćin. Jer ti ima. Može ti. Pisto, ja viš kako baba je držurila. E, njim delo... To da smo danas srećali, tako isto ne. Jel ide gazda? Ide. Ide, mora ide. E, viš sad je bolje. Idi promeni vodu. Eto ćemo još malo vode. Pala, majko, puno. Za brata, pala puno. E sad, da li će da kače ili neće, to ćemo da vidimo sutra. Da vidimo kakav je majstor. Pošto besim ume domane. Ali može da se desi i melitu domane. Odeš ovo. Znate, pa kad radiš sa polane stvari... Majko. Šta? Drugačije kad dobiješ nova vrata, nov štok, ne možeš da kada je kriv štok. Novo je novo. Ono stoji sad 5-6 godina ova vrata, ti ga skedaš, ti ga sjebeš gore. Nije više u vinklu, brate. No tako me nije, brate. Ja. Šefe gradilišta, šta ti imaš da kažeš na Besimo vrat, na Melitov? Za Melitov ćemo da vidimo, ali do sada, okej? Okay? Ćemo da vidimo sutra kako je. I sad ćemo da vidimo kod Šakira, sad riba. Gospodine Pirke i Besim su radili sve kako treba. Sad moram da idemo da vidimo... Ajde, ajde da vidimo. Ajde Pirke da idemo. Da vidimo kako je sad. Da vidiš razliku. Znaš kako je bilo pre i kako je posle. I ga Bane. I Bane dolazi, prati šefa, gle. Komisija, ajmo Bane. Ajde, komisija upade. Ajde, upade. Upade. Da malo zapaneš. Evo i Šakira isto vredna riba. Samo mi što se zimi. Bravo, gle.
ti treba pomoć oko namještaja? Evo, tu je šef gradilišta, sad će da kaže. Nešto što treba, samo kaže što treba, tu smo da pomognemo. E, da, krve. Spusti mi zvore. Aha! Vidiš, ima razlika. Zeli to ne vidiš. Jesi zadovoljan, šefe? Da, sam. Ne mogu da vidim. Aj, alo. A ništa, niste ribar. Vidiš što je, ne. Ovo ću postojeti, ne mogu ja ono. Samo meni je bitno ovo za skane. Ništa, kujti, vidimo se. Ćao, Shakira. Ćao. Ćao. E, Kjera! Ajde, Bane. Šta je, Kjera? Ja nisam rekao da su riba i kve. Za me. Evo, Majko, kako misliš, šta misliš, sve smo radili danas? Sve je dobro, riba je to moj ko. Sve je dobro, hvala puno. Sve sutra će da bude sve. Pa to, hvala vam, ko hvala to. Hvala vam svima, hvala patriocima, hvala Nevena Konor iz Veskovac, hvala svi ko su na patrojima, svi ko nas na YouTube i nastavi da vidi zarijeprodukcija.com. Vidimo se sljedeće. Da ga puni.